Prvo da kažem da čestitam u stvari mojim momcima na izuzetno teškoj pobedi i protiv jedne veoma jake i kvalitetne ekipe, što se videlo ovaj danas na terenu. Prvo poluvreme smo odigrali, da kažem, odlično, napravili smo 7 gola razlike, znači rezultat je bio 20-13 u našu korist i odigrali taj deo utakmice fenomenalno. Ovo je u nastavku i došlo do možda malo i opuštanja u našim redovima i do nekih sudijskih greška gde smo mi ušli, umjesto da nastavimo sa ritam koji smo krenuli, mi smo ušli u raspravu sa sudijama, komentarisali smo svaku njihovu odluku, došlo je do nervoze gde su nas gosti iskoristili tu našu nervozu i stigli nas. Bilo je pauze skoro 5 minuta, ja slobodno mogu da kažem da su svi u gledalištu videli da gol nije postignut, ipak sudija koji je sam rekao da nije bilo gola, da ga je kasnije priznao. I tada je zapravo i došlo do toga da je rezultat visio, odnosno pobjeda naša je visila u vazduhu. Pa jeste, skroz su izgubili konce, sudije su skroz izgubili konce, nisu uopšte bili u utakmici, bili su van utakmici, išli su iz grešku u grešku. Desio se i taj, ja ne znam, mislim da je 45. 46. minut kada je njihov igrač pomašio ceo gol, sudije priznao gol, mi smo se tu pobunili. Došlo je do prekid utakmice koja je trajala više od 5 minuta, sudije su tražili službeno lice da ih zaštiti, prekinuli su, čekali smo da vidimo šta će da se dogovori i na kraju sudija koji mi je priznao da nije gol, digao je ruku i svirao gol. Tako je, ja kažem, opet bi se zahvalio igračima koji su sve to izdržali, izneli na svojim prsima, čestitam im opet na pobedi. Idemo dalje, dolazi nam sad sledećeg vikenda, dolazi ekipa Svrljiga koja je prva u našoj ligi. Očekujemo težak i neizvestan meč i očekujem pobedu.